Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Pepa prase. Bakino i dekino potkrovlje. Pepa i George se danas igraju kod bake i deke. Zdravo, deko prase. Deko prase. Zdravo, Pepa! Zdravo, George! Papa, vidimo se kasnije. Vidimo se kasnije. Gde je baka prase? Zdravo, mališani moji. To je glas bake praseta. Ali gde je ona? Bako prase? Ovde sam. Bako prase! Bako prase! Zašto je baka na krovu? Sređujemo potkrovlje. Šta je to potkrovlje? Mesto na kom čuvamo sve naše stare stvari. Takve kao ti, deko. Haha! Stvari koje su čak i starije od mene. Možemo li im da pomognemo? Možete? Bakino i dekino potkrovlje nalazi se na samom vrhu kuće. Ovo su vrata od potkrovlja. Kako ćemo da se popnemo gore? Imam dobar trik. Zdravo, mališani moji. To je baka! Dođite gore. Ovo je naše potkrovlje. Wow! Baš je puno. Jeste, puno je starog đubreta. Pepa i George su došli da nam pomognu da pobacamo neke stvari. Dobro, hajde da počnemo sa bacanjem ove kutije. O, ne tu kutiju. Da li nam ovo zaista treba? To je moj brod u flaši. A ovo? To je moj drugi brod u flaši. A ovo? To su moji ostali brodovi u flašama. Svi mi trebaju. O, znaš, mi nešto moramo da bacimo. Šta kažeš na ovu kutiju? Ne, moje šešire. O Bože, ne možemo da odlučimo šta ćemo da bacimo. Znam, neka Pepa i George odluče. U redu. Hajde da bacimo ovaj stari kofer. O, ne taj! Ovo nije običan stari kofer. To je gramofon. A ovo je bila naša omiljena ploča. Možemo li da je pustimo? Da. Godinama je nismo čuli. Ovo me vraća u prošlost. Hej, Pepa i George, hajde da igramo. Mama prase je došla po Pepu i Georgea. Juhu! Gde ste? Mama prase ne može nikoga da nađe. Kakva je to buka? Mama! Zdravo! Igramo uz bakinu i dekinu omiljenu ploču. Da, baka i deka su je stalno puštali. O, evo ploče koju sam slušala kada sam bila mala prase. Šta je to? Zove se cvrkutanje i lajanje. Samo ne cvrkutanje i lajanje. Uvek si to puštala. Mislila sam da smo to davno bacili. Ptica kaže vav, a pas kaže cvrk. Vav, cvrk, vav, cvrk, vav, vav, vav. Ovce kaže mu, a krava kaže be. Mu, be, vav, cvrk, mu, be, vav, cvrk. Vav, vav, vav. Hajde opet. Ptica kaže vav, a pas kaže cvrk. Vav, cvrk, vav, cvrk, vav, vav, vav. Ovca kaže mu, a krava kaže be. Mu, be, vav, cvrk, mu, be, vav, cvrk, vav, vav, vav. Ovo je bilo zabavno, ali trebalo je da nađemo neke stvari koje ćemo da bacimo. Pepa, šta da bacimo, a šta da zadržimo? Mislim da treba da zadržite sve. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Popović, Darko Tomović, Ana Marković, Marko Mrđenović, Zoran Ćosić, Valentina Pavličić, Jelena Stojiljković, Ivana Aleksandrović Ajvi. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks.